ovaj kružni tok saobraćaja je centar Dženove, bar tako je obeležen. I ovo što smo do sada videli vozeći se kolima po Dženovi, dosta je brdovito, vrlo brdovito, ali jako interesantan i lep grad. Da, ovo je centralni trg. Mada smo videli mnogo drugih većih trgova, ali evo, ovo važi za centar. Ima vrlo neobične i lepe građevine. Prvo ćemo stignemo do mora, pa da vidimo kako izgleda obala. Evo jedna vrlo neobična građevina, onako na špic, što bi se reklo. Špic brašo. Evo još par interesantnih detalja. Spuštamo se polako ka moru. Baš neobično ovako. Neobična arhitektura i interesantna i lepa. I zgrada pozorišta, vrlo lepa. A repertoar je izložen na ovim crvenim plastičnim plakatama, velikim zastavama. Lepo. Evo ovde jedan trg. Veliki trg. Sa fontanom. Na koji izbijamo posle zgrade pozorišta. Baš lep trg, da. Ovo je glavni ulaz u pozorište. Da, ovo je. Evo ovde je glavni ulaz u pozorište, ne tamo. Mi smo došli sa boka. A ovo je mesto gde se ulazi. Jedan prelep trg, zaista. Zaista prelep trg. Iz grada pozorišta. Da, ovako izgleda kod same fontane. Voda je svuda u krug. Malo bučno, ali lepo i osvežava, a ne goji. Jedan mali živopisni trg iz grada. Pravo primorsko mesto, nema. Evo, izbili smo u marinu. Dženove, gde su parkirani brodovi, čamci i jahte, ali eno, vidi se i tamo u daljini jedan veliki prekookeanski brod koji je pristao. Evo snimak Dženove, dela Dženove iz luke. I ovamo gomila prekookeanskih brodova koje se vide. No, zaista ogromni prekookeanski brodovi. Evo ovaj iz ovog
Ocean Village-a. Je ogroman. Oni jahtice ove ovde ispred mene nisu tako male. Jezda Crna meni baš ne delo nešto fascinantno, ali... Ajde, smo ovo izvedi. Evo još jedna zanimljiva građevina blizu luke. Sada meni ljubazna konobarica gde smo popili piće rekla da Genova ima oko 700.000 stanovnika i da imaju veliki problem sa imigrantima iz Južne Amerike. Ja sam mislio iz Afrike, kad ono iz Južne Amerike, eto. Ovdje se održava neki gitarski festival, ko u Zaječaru. Evo, pri povratku do kola, jedna vrlo interesantna građevina. Sa spoljnom arhitekturom, fasadom koju nikad nisam vidio, zaista. Čista ulica će da potiči unu i vida. Vetar duva, ali topao.